ti našu priču, služi šta ti kažem. Neću neistino, hoću da ti mažem, nego ću ti reći da razum ti je preči. Bolje spreči nego leći, nekad su od metka snažnije i reći. Snimi ovo, eto informacije, nauči nešto i od nove generacije. Ma ne pametujem ja, ovo je čista istina koja je uvek potrebna da se skapira suština. U sobi puno dima, mikrofon i rima, kaže se sve što se misli i vidi. E baš me boli kurac da će nekom da se svidi. Ja ovo radim zato što to volim, pa izvolim. Slobodno mi kaži, da li još uvek želiš da živiš u laži? Pa pogledaj se, postao si smešan sam sebi. Zaboravio suštinu, brate, zato zajebi. Zato zajebi. Šta bi, MC nisi čuo mi ni ime, ali zato si čuo kako dobro bacam rime. Šta bi, MC... Mi smo počeli kao THC, tako smo se prvo nazvali, je to bilo jedino što smo znali u to vreme kad smo bili klinci, to kao vutra, kao duvanje, kao samo nam je to bio život u to vreme i brate onda kao kako ćemo da se zovemo, šta je najoriginalnije, kao tad smo otkrili šta je THC i kao THC. A posle kad je to vremenom došlo, to naše druženje i uopšte to naše shvatanje života i to kako se mi ono, kako ti kažem brate, mi se znamo, pa ne samo Stefan i ja, nego svi koji smo se cimali oko ovoga sve ove godine, znamo se bukvalno, pa evo sad je bilo koliko, 20 godina i jače. Tako da smo mi odrasli, išli isto odeljenje, sve ono, naš, ono, od klinačkih dana do današnjih, tako da je to posle dobilo to THC La Familija i nekako u posljednje vreme, kako vreme odmiče, nekako nam je više bitno to ime, taj deo imena Familija, zato što tako živimo i sve više smo vezani, svi između sebe, više... Prosto je to stvarno postalo onako bratski. Sad ja sam više THC, pošto sam... Da, on je više THC, ali smo svi zajedno familija. Mislim, to je to. Uglavnom, mi to kapiramo kao tu našu ekipu koja je godinama na okupu i koja bukvalno deli sva ono sranja, lepotu i bukvalno baš ono se držimo i ne razdvojimo smo. Bilo je i tada studija, mislim, nije bilo naravno pravo si toliko koliko u današnjoj meri. Nije bilo, na svakoj zgradi ima studiju. Zato što, naravno, tehnologija je napredovala, svako može kupi mikrofon danas sa raznoraznim obradama zvuka, pluginovima, kako to već ide. Autotune. Autotune, da. Sa svim tim stvarima, naravno da može svako da snima i to je dobro. Mislim, i to je i glavni krivac što ima toliko sada raznoraznih, gomile, hiljade, milijarde, milioni repera i raznoraznih. Ako nemaju dana staža što se tiče koji, brate, ne znam šta, razumiješ, mislim, aj sad da budemo iskreni, znači, na neki način, brate, nije na neki način, nego na svaki način, onda kad smo mi počinjali, morao si da se dokažeš prvo na ulici, da budeš tu u deo neke ekipe i deo nečega što je stvarno neka energija, nešto stvarno... Morao si, brate, zapališ masu, brate, pa makar na sekund, brate, da se vidi, brate, da imaš neku energiju, brate. Mi smo počinjali, prvo, znači, to su, ja verujem da ima toga i danas. Da. Ali mi smo tada počinjali, znači, ono, Dom omladine, akademija, pa se tamo imaš gomilu kao demo nekih nastupa, pa opet akademija, pa 1000 puta tako nekih stvari, pa onda, brate, gostovanje na radio, tad je radio do jaja funkcionisao, imao si raznorazne emisije, nekako mi je delo... Pa ideš, brate, nastupaš, brate, ne buniš se, nastupaš za džabe, brate, pojaviš se, ne znam, pred VIP, pred bičarke, pred ovo, pred ono... Da, ali ovo je još ranijim početcima pričamo, znači pričamo još o onom vremenu kad smo mi tek tripovali da snimamo. A brate, mi smo pre dema, brate, već nastupali. Pa jeste, pa to ti pričam, znači tad mi smo tako i počeli, tako što smo prvo radili, pa onda došli do studija. Ali nije bilo toliko teško u suštini ako si već kao u tome već si nastupao, već si kao ima ova, ima ona, mi smo, ta priča negde smo već ispričali, znači mi smo gostovali na nekoj emisiji negde na Zvezdari, to je vodio Janko, a tetka Sandra, a Janko je radio Kotonac. Ljudima poznatiji kao Lud, znači on je radio
I mi smo tamo gostovali kao bilo je to kao nešto malo, tad smo imali za ulicu Ortakića. Ne, nismo tad smo imali, šta uživo pričam. repovali za ulicu Ortaki i posle toga je bilo, aj srati kod mene u studiju da snimimo to. Evo, kad je on to čuo, kao, ajde dođite kod mene u studiju. A mi smo, brate, bili navežbani tada, brate, I ja se sećam, tad je evro ušao, brate, u priču i to je tad koštalo 50 € ili 20 po pesmi, kako je već išlo. Da, 20 € tad bilo, brate, morali smo prodamo 50 paketa. Pa, mislim, to je tako tada bilo, brate, mislim, realno, to je bila 2003. 2004. Ne, 2004-2005. Da. 2004-2005 je 2003. prvi nastav. I, brate, to je ono neki, tad smo ušli kod njega u studio, brate, snimili smo u jednom danu Samo nek se rola, Šta BMC i Za ulicu Ortaki. Tako da je to sve sprženo za jedan dan, brate, sve te pesme i dan danas žive i osjeća se to, brate, ta naša želja da ih snimimo, ta naša želja da nešto kažemo i te pesme i dan danas ravnopravno stoje sa svim pesmama koje su postale hitovi i kad radimo te pesme one uvijek imaju neki značajan moment na koncertu zato što ih ljudi vole i mislim i mi ih volimo i nećemo ih se odreći nikad zato što možda smo se mi promenili vremenom, možda ja manje duvam, možda, ne znam, sam izdo THC zbog toga, izvini Stefane, brate, prosti, molim te, ali, brate, jednostavno, to je period života koji smo mi živjeli i ja neću nikada da kažem da je to bilo nešto loše ili da to je u stvari bilo sjajno, ali danas ne bi bili ovdje. Nazovi kako hoćeš, ja sam ovde odrastao, ratovi i revolucije, ja video sam sve to kada Srbija je cela bila geto. Našao sam svetlo, zajebao sranje, kad se prisetim, bilo je dobro ali i opasno odrastanje. Životna škola, znanje za dalje, mnogo priča iz kraja, mnogo ilegale koja se nas spaja. A bio sam mnogo mali da bih znao šta mi fali, mi smo se igrali po kraju, oko nas su ljudi svuda pucali i krali. Sad, meni je krivo što vremenom sam ubio toliko moždanih ćelija u sebi da sad neke stvari sam počeo zaboravljam, brate, ali... Bilo ih je, brate, dosta, ali ima toliko nekih nastupa ranijih, kad smo počinjali, koji su bili tako značajni, kako ti kažem, znači negde neka atmosfera, znaš kad počinješ treba ti neka podrška. I onda normalno je da kad si klinac, kad još uvijek nemaš tu podršku koju danas imaš, tebi i 4 dignute ruke i 3, vrate, lika koji u prvom redu pevaju tvoju pesmu, tebi to znači neviđeno. Tako da je na početku bilo sjajnih nekih nastupa, evo, na primjer, na samom početku bilo nam je do jaja, to je koncert nastup bio Bičarke na travi, Prti BG i to je bilo u undergroundu tada, eto recimo taj nastup je jedan od kojih smo mi prihvatili. Jer smo tad, brate, i naš kao Bičarke na travi su tad bile, brate, u hajpu, Prti BG isto već uveliko nastupao, bili i bi... Eto, to nam je bilo hit. Onda, brate, posle toga smo imali par nastupa, išli smo par puta kao predgrupa VIP-u, to su isto je to bilo par... Pa znaš kako, brate, svaki dobar nastup koji, brate, se završi, brate, koji ostavi utisak na nas, mi kažemo, brate, ovo je najbolji nastup, razumeš, brate, koji je ostao, ali, na primjer, ajde sad ovako neki naši novi, nekom novijem dobu, nešto kad smo se mi izdigli, kad smo mi počeli da dobijamo svoju neku bazu ljudi koja nas prati, voli, njih koja sluša naše pesme, i kapira nas totalno, znači to bi bio recimo 29. maj, to je bilo 2009. kad smo izdali Majmunizu, to nam je bio prvi nastup koji smo mi kao organizovali solo, bilo je cimanje s gostima vamo tamo, ne znam šta smo se cimali, neki kao filmić smo pravili pa smo zapalili čoveka koji skočio zapaljenu reku, pa kao bakljada na početku, pa vamo tamo. Tu smo si cimali da to stvarno izgleda, brate, napravimo nešto. To mi je na primjer bilo i drago, onda sam kad sam vidio da su tu došli i Škapo, i Relja iz VIP-a, i brate Monogamija se pojavio, i sindikalci, i mislim, da ne grešim dušu, i Unija, i brate, da li ne znam da li je bio neko iz Niša, znači gomila, baš nekako... Pa imali ove Rope, brate, što sad repu. Da, dosta nekih zanimljivih ljudi se pojavilo na tom nastupu, to nam je bilo sjajno. Drugi nastup je ovdje u Domu omladine koji smo organizovali u velikoj sali. Isto je bio dobar, brate. Sad ovo posljednje što se desilo, to nam je, na primjer, recimo, onako nešto što nam se još nije dešavalo, a to je, na primjer, imali smo nastup, gostovali smo sindikatu u areni, kada su napunili arenu. To je bilo pre tačno godinu dana. Kao nije nam prvi put da nastupimo. Ne, nije prvi put, nije to bitno, ali ću ti kažem, ta atmosfera, taj moment kad smo mi izašli, kad su ljudi sa nama, kad je cela arena sa nama pevala, mislim, postoji snimak, ne moram ja pričam da se hvalim nešto, ali taj moment kad smo mi izašli, kad su svi pevali sa nama, kad su svi repovali sa nama, to je, sad se isto naježio.
Znači, to je, brate, nešto neopisivo. Drugi moment je bio sada kad smo isto sindikatu je bio rođendan i nama je bio rođendan, to je bilo sad u Spensu. Sad neću grešiti dušu, nek je bilo i 4, 5, 6 hiljada ljudi. To je isto bilo nešto neviđeno. Znači, to su sad neki nastupi, ono kako bi to trebalo da izgleda i ono što smo mi želi. Ranije je bilo priča, klinačka kao, ako i do jednog čoveka dopremo, kao mi smo pobedili, kao naš, bodriš sebe, onda sad kad ovako vidiš 5000 ljudi koji svi kao jedan pevaju tvoju pesmu, nema reči. Meni je ovaj u Spensu, brate, bio jedan od značajnijih. Jedan od najuigranijih, zato što mi dosta polažemo na nastup. Mislim, mi se spremamo za nastup, mi vežbamo naš nastup. Mi odemo u studio po 2-3 sata i bukvalno mikrofon, DJ Sale L, koga pozdravljamo ovog puta, koji nije s nama, ali je jedan jako bitan detalj u našoj grupi. Znači, mi se spremamo, tripujemo kako će to izgledati, gde će se napravi prelaz, to sve tako mora, to nije, kako ti kažem, ono kako ljudi to vide, to kao ali sve to mora da, ima tu spontanih naravno delova, emocije su spontane, ali onaj moment kako ide prelaz, kako se šta radi, kako se ja i on pratimo, kako to zvuči, kako je nivelisano, to je sve vežba i rad i vežba i rad i samo tako može da to zvuči i naravno mora da bude još bolje i bit će još bolje. Ajmo ljudi! Ajmo da počnemo! Imamo i specijalnog gosta Bareta Sašera na ovoj pesmi! Ajmo jednu veliku buku! 1, 2, 3! Hoćemo da pevamo svi! Brate, ne znam, mislim, nije to neka filozofija, brate, ali ima dana, brate, kad ti dođe tekst, brate, tema, brate, sama ti se nametne, brate, jer si sjeban, mislim, ne mora si sjeban, možda si veseo, brate, kako god, dođe ti sama, brate, ima dana kad, brate, moraš sedneš, brate, da se nateraš, brate, pa i 3 dana da razmišljaš o nekoj temi, brate, jer su sve teme o kojima razmišljaš, kojima bih hteo već ili napisane ili rečene na ovaj ili onaj način i onda, brate, moraš malo da zađeš dublje, brate, u sebe, brate, i u tematiku, brate, da ne budeš ono prvo što ti padne. Ja mislim da nije čak ni to, brate, s našim pesmama i s našim tekstovima, mi smo uvek nekako imali tu želju u sebi da se dokažemo životu i svemu, svima oko nas, razumeš, od Keve Ćaleta do svima, razumeš da, kako ti kažem, da taj život kako ga mi kapiramo, kako mi to hoćemo da izguramo do kraja, razumeš, da to ima neku vrednost i onda se sva ta emocija osjeća u svakom tom tekstu, razumeš. A sad teme te koje smo nalazili, to su bukvalno bile svakodnevne teme, mislim sad ne možemo da idemo od pesme do pesme, eto, samo nek se rola, rekao sam ti, pričali smo o tome malo pre, za ulicu Ortake, znači to je ono kao to ortaci, ulica, to nam je bilo tad, mislim tako i danas, ali tad je to bilo doživljavano mnogo drugačije, razumeš? Ne može ništa na pola, evo kad bi sad prekinuli, brate, ovaj intervju kao, znaš. Da, na primer, Bulevar nasilja, doduše to je Marlon dosta pomogao za temu, ali opet smo se našli na tome, opet opekao sam se, znači to je opet neki kao prelaz u životu kada su se dešavale neke stvari. Trenerka stil, razumiješ, znači to su sve neke bukvalno teme onako kako se živi. Tako smo mi shvatali rap, razumiješ, tako mi i dan danas shvatamo rap, da nema ono, kako ti kažem, za mene, ja kad čujem nekog repera, okej, ja razumem metaforu, ja razumem, brate, sve razumeš, ali ako to nije ono što si ti, ili ako makar nisi deo te priče, znaš šta, nekad je dobar reper i onaj reper koji je jedan opušteni, normalan čovek, ne mora da bude lud, ne mora da bude ne znam ti ja šta, razumeš, neki najzajebaniji, ono, pucač ili ovo ono, ali da ume da osjeti
da ume da osjeti tu atmosferu, tu muku svojih drugara, tu muku svojih ima svega oko sebe, ne mora ni da ima ne samo neki muku, flow nego uopšte sve, razumeš, mora da ako on iznese to to. tako, razumeš, to je to. Mora da ti prenese to osjećanje, brate, moraš da ga osjetiš, brate. U neku ruku ima dosta pesama koje smo i mi tako napisali, na primjer, razumiješ, znači, evo na primjer, radi šta te plaća, znači, ono, gledaš svoje drugare neke koji, brate, vidiš da se cimaju na ovaj ili onaj način, a ti vidiš da on u suštini nije, brate, loš čovjek, nego jednostavno sad ima gomila raznoraznih uticaja ima na svoje njegov muke, život. brate, ko zna šta je njemu kući, brate, razumeš. Koji mu je pakao i sve to, znaš, i onda neko dođe i kaže, kao, naš kriminalac, uličar, a onda ti hoćeš da pokažeš kako to nije to, brate, razumeš, kako je to u stvari jedna druga tema, drugi problem. I onda ti sa svojom tom pesmom skrećeš pažnju nekom i onda kad to neko sluša i kad peva sa tobom, on možda i razmisli, a neko sa strane ko se zatekao tu slučajno, ima tu dosta toga, ima dosta toga što ti imaš zadatak kao reper. Ima, mislim, i, znaš, kao kad, ne znam, publika i to kao, nema flow, nema ovo, brate, čuli smo repere, brate, koji nemaju flow, neki sad kažeš da ga nešto tu preklapa, vrti ovo, ali, brate, energiju koju, brate, iznosi, brate, možda imaš flow, brate, kakav hoćeš, brate, ako ti on u 4 rečenice, brate, saspe sve, brate. Kad ti neko 4 rečenice kaže, brate, nešto što, brate, osjetiš ga, brate, osjetiš ono što priča, brate. Bukvalno, evo dovedeš sad nekoga za koga mislimo, recimo, da zna i nekoga za koga misliš da je debil i da mu kažeš samo, brate, da ti kaže ovako drvo, brate, razumiješ? Da. I shvatit ćeš koliko ko ne zna, brate. Pa to je iz Bulevara nasilja, to je rađeno sa Marlon Brutalom. Pa mislim, kako ti kažem, to je bukvalno bit ću vrlo kratak i jasan, znači ima neko ko priča, ko bi voleo, ko bi želeo da nešto, da ima takav život, a ima neko ko živi takav život, ne, kako ti kažem, nesvjesno, jednostavno takav mu je život i onda ima drugačiju težinu kad to kaže neki ozbiljan reper, a mi se smatramo ozbiljnim reperima. I to je to, znači mi to, neko priča, mi to živimo svaki dan, znači neko samo priča, a neko to a i ne samo mi, mislim, ima tu i gomile ljudi koji su s nama, naravno, koji žive. Ja to hoću samo to kažem konkretno na rimu šta to znači, znači neko, znaš, imaš gomilu takvih koji samo nešto kenjaju. Znaš, na primjer, najgora neka glupost kad dođe neki baron pa tako nešto kao naš, ja sam, i onda ga tu sluša neki ortak koji, čuješ na drugu stranu debilčina, a vamo, razumeš, pored tebe sjedi neki ortak koji, ne znam, tek sad izašao, brate, iz zatvora ili, brate, ne znam koju muku ima u životu, razumeš, ili ga gleda, te, bro, šta ti pričaš, ti pričaš samo batine možda. A šta ja živim, razumeš, znači, to je otprilike, mislim, ne to otprilike, nego to je to. Pa sve su, brate, mislim, naše rime su naša deca. Da, naše rime su naša deca. Ne znam, to sad pitanje je malo, brate, mislim, jeste dobro, ali mogu bi da ti kažem koje pesme, na primjer, to se već... Život nije samo jedan, život brate, nije samo jedan. Pesma, brate. Opekao sam se, mislim, svaka pesma ima neku svoju atmosferu, neku svoju rimu koja je u toj pesmi značajna. Ne mogu da ti kažem sada, brate, ovo mi je nešto, mogu ti kažem koje pesme se, na primjer, najlakše repuju, zato što ne moram da se trudim toliko. To su za ulicu ortake, opekao sam se, život nije samo jedan i trener Kastil, brate. To su ti 4 pesme koje, koje se same pevaju, brate. Kad kažeš same se pevaju, to hoću ti kažem da ne moram da se, znači, bukvalno ceo koncert skačem, dišem, ovde mi je, brate, u grlu, ne mogu, i onda dođe ta pesma i onda odjedanput krene to i onda odjedanput
bukvalno hipnoza, ono, imaš osjećaj da to samo izlazi, da se tebi glas vratio, da si ti na normali, znači to je prosto neverovatno, to su te neke pesme. Tako da, to bi možda bio najbolji odgovor. Nosim je danju, noću i do kluba, neće da me puste, priča iz kluba je druga. Sumnjiva lica su trenerzi na čašku, predom mu je gudru, a bacija mu kosku. Otati su nemirni kad idete u trenerci, mora da su sportisti u 2 ujutru na ulici. Nosimo trenerku, u njoj se lako krećeš, svučeš je na dole, pare bi lako većeš. Trenerka stil, nose je svi, ulice prati duh 90-ih. I kad četaš kurvu i dok praviš neki dil, opušten si, to je trenerka stil. Gle ovo, brate, mi smo sad stvarno, ono, kad pogledaš, ima dosta ljudi sa kojima smo uradili, sarađivali na ovaj ili onaj način. Možda to nekad nije bila pesma, možda neki instrument, ali evo ovo, znači, i sa VIP-em Živa istina, I brate, i sa Timpetom, i sa Škabom, i sa Šefom, i sa Kojotom. I sa, brate... Mislim, ima dosta njih, znači, eto, recimo... I sa mlađim nekim reperima. Naprimjer, evo sad ova tri sa kojima nismo sarađivali, a sa kojima je ili u planu da se sarađuju, ili smo već nešto snimili, ili još nije objavljeno. To je Smoke Mardeljano i Mrak Klan je tamo njegova ekipa. Ali dobro, to smo skoro završili, brate. To je od mlađih generacija, od ovih starijih, eto recimo sa Prti BG-om bi volao, ali bilo je tu nekih drugih druženja u dani, prošlosti, spomenuo sam ti taj nastup, ali u svakom slučaju sa njima bih naravno, jer oni su legende. Skoro sam se čuo sa Jusom, mislim šta god ko misli o tom čovjeku, taj čovjek je rap, taj čovjek je, brate, ja mislim sad ono, da ti kažem... Da nije njega ne bi bilo ni pola ovih repera. Ima tu dosta, razumeš, ono, njegovog uticaja na sve, znači nekome je krivo, neko, brate, to neće da prizna, nekome je to kao šund, ali svako ko ozbiljno zna šta je rap, zna da možda to što on radi nije rap, možda ovi narodnjaci ovo to nije rap, ali ono kako on to plasira, da, kako ti kažem, i šta je ono ranije radi. Naprimjer, mi smo najviše volili pesmu Na ulici. Na ulici, da, to smo isto... Ta pesma je, ono, bukvalno neviđeno, mislim, ne mogu ti opišem koliko je ta pesma imala utjecaja na naše mozgove. Tako da, eto, drago mi je da smo se čuli i ja se iskreno nadam da će i ta pesma da bude pravi rap. S kim još možda da smo mogli, a da nije, mislim, sa sindikacijima je bio trip, kao pošto s njima niko nije radio. Tako je, da, ali ovako što se tiče s ovim, kažem ti, ono, radili smo, eto, sa Siktačem imali smo jednu bolesnu pesmu na njihovu temu, stvarno je to ispalo mnogo dobro, onda... Sa Icom, brate, iz Gornjeg Milanovca. Mislim, ima sad tu nekih manjih saradnji, ima sad saradnji s nekim zvučnim imenima, ali to je to. Pa evo i sa Alio Marie, brate, devojka koja, brate, ono, peva prateće vokale John Legendu i ne znam kome još, brate, mislim, jako je ono... Ma ima, kažem ti, ali ovako sa domaće scene, sa domaćeg repa, znači... El Rock, brate, ili on s domaće scene, El Rock. Da, jeste, El Rock, da, on je radio za White Sensation. On je radio za White Sensation. Sad radio za White Sensation, sad ovo možda i ne mora da ide u program, ali... Za White Sensation je radio, brate, oni neku najavu, brate, oni crnja, brate. Da. E pa on, kad smo mi sarađivali sa njim na onoj pesmi Demo, on je, brate, imao dredove do ovde, razumeš, i ono, mi smo tad snimali na Karaboru i ono... Jeo bananu. On dolazi ovako, jede bananu, ide kako Karaboru, jede bananu, strašno, brate. Svašta da smo... Nije, ali tad je i na... Ali eto, brate, sad kad smo to spomenuli, eto, ja bih sad volao kažem... On je bacio strofu na arupskom. Da, ja bih sad rekao nešto što možda niste pitali, možda vam nije palo na pamet, a sad kad smo spomenuli te neke ljude kao što je El Rock i Alija Marie koji su, kako da kažemo, da ne ispadne grubo, crnci, ljudi tamne puti, ono, mislim, znači, mnogo ljudi u posljednje vreme nešto ovde u Srbiji tripuje da je rap, brate, nešto što treba da bude nešto nacionalistički. I svaki taj crnac, brate, i svaki taj neki, ne znam ti ja ko, razumeš, on je i francuski reperi i to, oni su obojeni nekim nacionalizmom, ali to je zato što su ponosni to što jesu ovde i to ne bi trebalo da se shvati pogrešno. Ja sam ponosan za to što sam Srbin i nemam ništa protiv, razumeš me, znači, ako ja imam u svom spotu srpsku zastavu, ako ja, brate, ne znam, idem na utakmice, ako ja, to ne mora da znači da ja, brate, znači, hoću ti kažem, voleo bih da ljudi, ti neki koji su novi počeli da slušaju rap, a nemaju veze sa rapom i ne znaju da je to jedna
kultura celokupna, da smo mi samo deo jedne kulture koja nije potekla konkretno od belog čoveka, ali je beli čovjek od početka bio ravnopravan u tome i Pomogu i da se ta to je jedna kultura, kultura gde nema tu, brate, ne znam ti ja šta, razumeš, meni na primjer smeta što sam primetio dosta nekih, ne znam ti ja kakvih likova, razumeš, malte ne, ono nekih naci likova, razumeš, koji nešto tu su tako burazeru, polako, brate, znači, to je jako, na primjer, to je na primjer meni jako glupo i to Stefan i ja nećemo dozvolimo da ode to u tom pravcu. Znači, bez obzira koliko smo ja i on povezani sa raznoraznim ljudima u ovom gradu, u ovoj zemlji i to sve, znači, možda čak i sa nekim takvim ljudima, ali oni vrlo dobro znaju da naša muzika, da je poenta naše muzike familija. Da, nema brate, znači, to što ja možda lično imam neko mišljenje, to je moje mišljenje na osnovu, brate, svoje, brate, ono, istorijske, nacionalne svesti, brate, mislim, sad odlazim u politiku, ali, brate, razumiješ me šta hoću ti kažem? Ja razumem, brate. Ja možda, brate, ne volim konkretno ovoga, ili evo, konkretno ne volim, ne lupam, ali Nasera Orića, Hašima Tačija i ostale, brate, ovoga šta su Gotovinu i ta sranja, ne volim ih, znači ne volim ih, zato što znam šta su radili. Ali opet to ne znači, brate, da ja sad mrzim svakog Hrvata koga vidim na ulici, da ću ja sad kao nož, kao evo ti, kao rasporić. Razumeš? Znači, to je ono što ja hoću da kažem, zato što, brate, vidim, razumeš, kako neki možda čak i mediji pokušavaju da skrenu na to, kao to je sad neki nacionalizam, to je što, ne, mediji su, brate, mi smo u direktnom sukobu sa medijima, brate, jer naša istina i njihova istina nisu iste, brate, a mi pričamo, brate, o pravu istinu. Ne, ja samo hoću da kažem da rasizmu, nekom bolesnom tripu, nekom, brate, fazonu u rap muzici nema, brate. Ma nema mesta, bre, muzici, muzika nešto što je... Znači, mi smo radili, poslušajte Teha celu familiju, znači sa El Rockom, pesma koja je rađena 2004. I poslušajte pesmu sa Alijom Marie iz Los Angelesa koja je rađena 2012. Znači, to je, brate, prosto tako i mi volimo da sarađujemo, mnogo je lepo to, zato što imaš nju koja je iz Los Angelesa, imaš nas koji smo iz Srbije i koji sedimo ovde ispred i kao pričamo o repu, pričamo o ne znam, o Tupaku, o rap sceni, o nečem, znaš, i totalno vidiš da, brate, jednostavno, to nema veze, brate, ni boja kože, ni to što ona živi u Los Angelesu i ja ovde, to su totalno neke univerzalne teme, razumeš, ti sad kad bi otišao i seo sa nekim, politika je sranje, brate, sve to u stvari sranje. Pa jeste, bre, pa šta ti, isto muku muči, brate, ta devojka, brate, i taj El Rock, brate, koji je u Holandiji bio đubretar, brate, na rubi mu je desilo neko sranje i sad je došao ovde, brate, i zarađuje krvavo dinar, brate, to što je uradio pesmu zove Sensation, brate, okej, uletelo mu, ali, brate, pored toga, ko zna šta radi, brate. To hoću ti kažem, to je jedno sranje koje nas tako sve sjebalo i ujebalo, ali možda baš zato i ova naša muzika ima težinu, zato što mi kroz ovu našu muziku imamo uticaj i imamo snagu na neke nove klince. E sad, opet da završim, znači nismo mi neke cvećke, nismo mi, brate, neki bogom dani ljudi, mi smo samo onaj produkt sve te situacije i mi se trudimo da nama život bude bolji i tako zvuči naša muzika. I to je to. Aj vam. Ajde.